Veoma je važno šta drugi ljudi pričaju o nama. Naročito ako su te priče bolne i ako nisu istine. Ja sam rešio da moj sin i ostaje. Bez obzira na rezultate. Mi gledamo naš život, a oni neka laju sa strane šta želi. Dragoljub Jovanović i njegova supruga pozvali su u emisiju DNK zato što priče koje kruže u selu ne mogu i neće više da tolerišu. Znači, to su priče u celom selu. Prvo je priča o njegov sin iz prvog braka, pa se sad pročulo svuda. Sve istina što priča. Sumnje prema supruzi nemam. Ja sam siguran da je dete moje. Naime, njegov sin iz prvog braka poriče da je Dragoljub otac sina kojeg ima sa novom ženom. Motiv takvih priča je, kao što to obično biva, nasledstvo. Sin je također rekao da postoji mogućnost da je dete lično njegovo. Te se isto čule priče da ako bude bila devojčica, njegova je, pošto on samo devojčice pravi, ako bude bilo muško, od mog bivšeg muža. Mislim da su namere mog sina da nas rasturi, da ne bi bili zajedno, jer ako ostajemo zajedno, to znači da ću ja prepisati sinu s kojeg imam s njom. Vrti se oko eto imanja, nasleđa, novca i svega. Mene to, pravo da vam kažem, ni ne zanima. Meni je sada jako važno da moje deca budu srećna, zadovoljna, zdrava, nego bilo šta drugo. Pa eto, pričaju da sam ja zahtevao da dođete, da bi bio siguran da li da je ostane u mom stanu ili da je isteram. Ali ja slušam i moja supruga sluša ono što smo se mi dogovorili, što mi pričamo zajedno i dalje ne sumnjam da nije moje dete. Siguran sam da je moje dete, moj sin. Moj i njen zajednički sin. Stid me je kad prođem, svi se okreću za mnom, gledaju u kolicima dete na koga liči, da li liči na mene, na njega ili na nekog trećeg. Znači, to je katastrofa. Ako se desi da rezultat dolazi da nije moj sin, ja sam zapisao ovdje da je on moj sin i ostaje. Ipak je on moj sin. Životom garantujem. Više on veruje nego narod. O Bože. Poštovani gledaoci, DNK. Rekli su mi da je ulaz pored poslastičarnice. I to je ono najgore što ja ne mogu sad da uđem u poslastičarnicu, mogu ovuda da bacim pogled šta ima. Četvrti vrat. Lifta nema, ako hoćete ja mogu časkom i da istrčim do četvrtog. Još malo, ajde. Evo ga broj 7. Ima jedna jako popularna dečija pesmica. Mi smo pilići, piju, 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 mali radosni. Stigli smo. Balone smo srušili za vodu. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ćao, bebo. Zdravo. Dobar dan. Ja sam Gordana. Nataša, drago mi je. Pre nego što počnem bilo kakvu priču sa vama, volila bih da uzmem bebi bris pa da on može da ide da si igra, da ga ne maltretiramo ovdje. Dođi bebo, daj ga slobodno. Vidi ovu igračkicu. Čekaj, vidi mačko. Čekaj. Prvi bris za analizu je uzet i razgovor je mogao da počne. E, da krenemo od početka. Zašto smo došli? Ko nas je zvao? Ja sam vas pozvala. Koji je problem? Ja sam pokušala već duže vrijeme vas da dobijem, još posle rođenja. Problem je taj što njegov sin iz prvog braka je prvo pustio priču po selu, mi smo iz Bobova inače, a živimo ovde.
da njegov tata ne može da pravi dece, ne može da ima decu. I pa, da, kako mu je to sin? To ko one vračare što su bile, pa kažu vaša majka nerotkinja. Pa tako nešto, ne znam. Znači, ne znam šta je u njegovoj glavi. Ljubomora. Ljubomora. Ja, na ime mog sina. Sudskim putem. Od danas baš ste prepisali. Počeli smo ranije, ali danas je sud imao vremena. Baš sad kad smo mi došli. Da, možemo i pokazati papire ako želite. Papiri su tu. Pa to ne imam, nego kako se to potrefilo, baš sve u istom danu. Tako je sud odredio da danas ima vremena i danas nas primio. Ja sam i što bez... Što ste ostavili iz prvog braka? Kuću Bobovo. A, ima ste kuću. Vidjet ćete šta je. To, imate koliko dece iz prvog braka imate? Dva. Dva sina. Jednog sina koji živi u tu kuću, imam pokojnu čerku. A, žao mi je zbog toga. I a što sam s njim priča? Zato što je ovo u gradu, a tamo je na selu. A on oće u grad pa je... A on već pričao. Ja jedva čekam da moj otac, da Dragoljub umre, da ja prodam oni stanovi i da stavim pare u džep. Pa vi ste mlad čovjek. Pa, nisam ni mlad, nisam ni star. Srednjih godina, ali... Dobro, ali... Ja sam, znači, danas, kao što sam rekao, pripisao sinu. Da. Garsonjeru od 28 kvadrata, sređeno, kompletno, na njegovo ime. Bez obzira što moja supruga tražila to da se radi, ja ne sumnjam, ja imam poverenje u nju. Ali moram, kad sam rekla da ste vi mlad, uopšte nisam mislila da vi imate puno godina, nego moram da primetim da je, Boga mi, između vas dvoje razlika u godinama. Koliko? Pa ne znam sada, da lupim. 25. 25? Da. Pa ne, sad bih vas pitala i koliko vi imate i koliko vi, ali ne... Ja sam 58. A ja 84. Pa kako ste se našli, to je baš ovako razlika. Mislim, znam takvih parova i da lepo funkcionišu. Pa neka priča ono, da ne priča sve. To je sve bilo nekako spontano. Ja sam se razišla sa mojim prvim mužem, što imam sa njim. Tako da sam imala nešto ovdje kod lekara i sreli smo se sasvim slučajno. On je dolazio od doktora privatnog, a ja sam krenula u apoteci. I sreli smo se, eto tako smo, samo smo imali normalnu priču. Ćao, ćao. Da, ćao, ćao, poznavali smo se, polagali smo zajedno. Šta ste polagali? Za auto, 96. Aha, godine. Aha. Ali ništa, ništa dalje. Posle toga smo se vidjeli još par puta, razmenjivali na Facebooku, čao, čao, kako si, što radiš, što ima novu Svilajnicu i to, ništa drugo. A čekaj, kako ste vi njega doživljavali? Kao nekog starijeg čoveka ili kao ne, gospodina šmekera ili kako? Ne, ovo me zanima. Ne, čisto onako, eto, smatralo sam, poznajem čoveka iz sela i to. Ništa, nešto drugo i nešto više. A kad je došlo do toga više? Kad je došlo? Pa došlo, eto, kažem vam... Što se smijete? Što ste se nasmijeli? Pa ne znam. Pa na Facebooku neka srculenca počela, pa onak slišao da... Poljubci, ono, kis, kis. Srculenca. Ja, ko je da. Prvi to krenuo da šalje? Ja sam. On je poslije. Da. Joj, ne znam onda da li to, taj Facebook, to ozbiljna stvar. Pa da nije ozbiljno. I ostavili dete, rekao bi... Ćao, zdravo. Sredi to i... Viš šta, vi ste počeli ta srculenca i ona se upeca. A vam se dopadala od ranije ili kako? Pa znam da je dobra duša, dobra, kako da se izrazim, domaćica. Uh-huh. Zna da to čeka, zna da isprati, zna da poštuje... I vidio sam da, ali da je žena za kuću, ali, i... Da, a u ovim našim sredinama nije baš to uobičajeno i ne odobravaju tako velike razlike u godinama. Opet da se ogradim, da ja kažem da ja stvarno mislim da ljubav ne zna za granice. Ni u godinama, ni verski, nikakve. Ali jel ima ljudi koji vam nisu to odobravali? Vaš sin zbog imovine, ali ima oni koji su samo bili protiv toga, kao šta će ti tako mlada ili vama, šta će ti tako stariji? Pa, znate šta, meni niko baš ono, bukvalno u lice nije rekao, ali su posle bili tračevi u selu, tako da su to tračevi, čuli. Kakvi? Pa eto, on je stari čovjek, on boluje od raka, daleko bilo. Da, pa su to moji majci servirali i tako. Eto, te...
otkud onda sad da mi dođemo, ide jedna lepa ljubavna priča, vidim lepo živite, lepo se slažete. Da, nemamo... Hvala Bogu. Nas dvoje nemamo nikakvih problema što se tiče eto toga, DNK deteta ili da smo imali ove tri godine, nas dvoje smo tri godine zajedno, nismo imali nikakav problem, ali mene je tako depresija uhvatila da sam obišla i doktora za nerve. Došlo mi je da skočim sa sprata od stalno neke priče, dete nije njegove, ja sam podmetnula dete njemu, kako bih ja uzela njegove stanove, kako ovo. On je hteo meni da prepiše ovaj stan, ja sam rekla ne. Znači, možeš da sačekaš kao emisiju ili analize i sve to, pa... da njega da obezbediš, mene ne. Ja nisam htjela iz tog razloga, ja nisam došla zbog toga. Svakako mlada sam, imam ruke, noge, dao me Bog živo, zdravo i pravo, mogu zaraditi. Da. Ako hoću. Da. Mama mi radi u Švajcarskoj, dobro sad ne radi, žena je bolesna, ali svakako ni moj ne bi me ostavili na ulici. Pa pošalje neke čokolade i to, šta se, to ja sam u Švajcarskoj, sir i čokolada. Jel pošalje? Pošalje onaj detetu Pampers i... Da, znači, to je mnogo lepo. Kako mi je poslala za... njega, tako mi pošalji za malog. Znači nikad nije izdvojila decu ili ako pošalje 100 franaka jednom, pošalje 100 franaka i drugom. Znači nikad ne lepo. Odvaja. Da. Nikako. Svoj deci podjednako. Da. A ne da. Jednom detetu više, a ovom drugom ništa. Nikako. Ona ne. Pa znam šta priča. E, i znači, eto, to je, krenula je ta priča, kako sam je njemu dete podmetnula. A odakle kreće ta priča? Ko to izmislio? Pa prvo se čulo da je njegov sin, rekao. To je bilo prvo. Kako i zašto? Prvo sam ja čula od moje prijateljice, ja nju znam još iz Bobova, još u tom prvom braku što sam bila, te on presreo u centru i pitao je sa reč bre Sanja, čije ono dete 100% nije Dragoljubovo, ko zna čije je. I ona je njega zafrkavala, Dejane, dobit ćeš brata ili sestru. A on je rekao, aha, brata ili sestru, pa možda bude sin ili čerka, ona mlada, ja mlada, ona sama, ja sam. Mislim da to nije u redu. Meni se nisu smeli meštani 14,5 godina u onom braku, što sam nosila opanke, šišala ovce, radila poljoprivredu i sad je radim, evo kopala kod bake baštu, ubacivala kukuruz, drva. Svakom času, da. Da, bez obzira što sam ja sređena, ja se sredim. Drugo je stvar poljoprivrede posla, drugo je stvar kad si ti u kući čist. Pa da. To je dva različita pojma, po meni. Pa jest. Znači, ako radiš, radiš, ako sediš, sediš. Meni da se smeje narod zbog toga što sam ja mlađa od njega, pa jesam mlada, ja živim ovdje u ovom stanu, kod mene možda dođe majstor i nešto, dođe moje dete, dođu eto bračan par prijatelji, pa i da dođe sam taj čovjek kod te moje prijateljice, pa neću ja leći sa njim, pobogu. Ako smo prijatelji sa mojom drugaricom, sam prijateljica, ja ću sad da budem sa njenim mužem. Ju, daleko bi. Ili dođe vodoinstalater ili neko da mi popravi mašine. To ima u filmovima. Majko moja. Kad uvek je zavodnik vodoinstalater. Voditeljka je u razgovoru saznala da Ljub ne živi u Srbiji. Kuvar ste u Austriji? Da, ja sam od 88. u Austriji. Radio sam sa prvom suprugom. 27 godina smo bili u braku. Pre nego što sam otišao za Austriju, u braku. Počelo nizbrdo da ide sve. I lepim kao što sa vama danas pričam, tako sam njo. Sa njom sam pričao, idemo, rekao, kod Duška advokata da to razjasnimo. Ti idi tvojim putem, ja ću mojim putem. Vi jeste ostali prijatelji? Pa, ne baš prijatelji. Jer nije bilo kao što je rekla. Aha, nije vas nešto ispoštovao? Nije isplatila ono što treba. Pa smo morali na sud. Stalno neka svađa oko nekih para, oko neke imovine, oko... Jel Duško advokat pomogao? Da. Jeste rešilo? Pomogao, istinu sve rekao. Ali ona je toliko nedokazano stvorenje, ta moja prva supruga, da je čak tužila sudiju. Sudiju? Da je na moju stranu. Međutim, to nije istina. Samo napad. Pa oni su svi izgleda ljubomorni na to što ste vi uspešni, što ste stvorili tako imovinu i pokretnine i nekretnine. Pa stvorio sam, evo, ovaj stan sam sam zaradio. A šta je vaš specijalitet kao kuvar? Pa
Pa sve što ima na tirolski način, sve što je u hotelu mora da se sprema. Na tirolski način? Da. Knedle, one što imaju unutra, neki vanila šljivu. Krem, šljivu pa vanila. Šljivu, breskvu, kajsiju. Da, pa neki krem oni isto prave. Ja nisam poslastičar. Ne, ambilo. Ja sam običan kuvar. Meso i to? Meso i... I šta je najveći tirolski specijalitet? File. File. Kako, na primjer, sad vi smete žvaku na televiziji, a ja ne? Pa ja ne smem kada radim tamo. Ne smete? E, pa ja radim ovde i ne smem. Eto, znači, zakoni su isti i u Austriji i ovde. Sad sam te vidio sa žvakom i nikad više. Da. Jer kad probaš hranu, nemaš ukus od žvaka. Tač. Žvaka ubija ukuse od svega. Jeste. Sad, pošto ne radite, sad ste opušteni i sve vam je dobro. Da, normalno. Koliko dugo budete tamo, a koliko budete ovde sa suprugom? Tamo budem za leto 4 mjeseca, za zimu 4 mjeseca. 2 mjeseca sam leti sa suprugom i 2 mjeseca na jesen. Pa jesu uželite jedno od drugog? Kako da ne? Jer vam nedostaje? Kako da ne? Sad tek vidim šta znači brak. Mislim, imati decu. Kad sam imao prvog sina, šta sam znao? Mlad sam bio. Roditelji me terali da se ženim. Ja sam rekao ne, oni kažu oženi se. Posle armije si mator. Pa vi to niste iz ljubavi, nego što su vas naterali? Pa jesam iz ljubavi, ali ja sam je upoznao, nisu moji roditelji, ali... Ajde, ajde, pritisnite. Nije išlo od četka, nije išlo. I taj, to je taj prvi sin što danas se tako ponaša i govori da jedva čeka da umrete i tako se... Da, da, da. On živi u kuću koju sam sagradio ja sa prvom bivšim suprugom. To smo sagradili... Lepa kuća, ali neuredna. I to sam htio da prepišem sinu, rekao je u redu. Čekao sam ga sutra dan, rekao sam platit ću troškove ja. Ne treba ti da platiš, ja ću. U redu. Kad je bilo sutra dan, isto, kod tog duška advokata, njega nema. Sina? Da. Ja idem kod njega i pitan ga, sine, šta je bilo? Ma kaže, ti nisi normalan. Što bre nisam normalan, što hoću da ti prepišem moj deo? Pa kaže, ako ste bile budale ti i moja majka, pa ste pravili te betone, pa ovo ono, i kupili jedno drugo, kad ste znali da pravite, sačuvajte za vas i platite poreze. Ja nisam budala da primam na svoje ime i posle ja da platim porez. I nije hteo. Nije hteo? Nije hteo. Kaže, ne treba mi. Pa neko čoveče, živiš tu, bolje da imaš. Od mene, moj deo od 28%, ne dolazi u obzir. Ne trebam. Da. Meni dovoljno, ja živim tu. A što sad kaže da hoće da sve uzme i da proda i... Hoće ovo, jer mu treba pare. Aha, a ono ne može da proda. A mržnja je što sam ja nju upoznao, ona je mlada. Baš nisam teo toliko mladu, ali mi se slažemo. I pošto je mlada, ja sam rešio, ne samo ja, i ona smo rešili da ostavimo jedno dete. Jer više nas veže. Da. Drugačije kad sam samo ja i ona zajedno, a drugačije kad imamo nešto. A kako, pošto... To, jeste, od naše krvi. Jeste, razlika je u godinama, to sam prijatila, u istom ste fazonu, ona ima tetovažu, da vidim. I ja imam. I vi imate tetovažu. Iz vojske. Vi iz vojske. A ima i ovde. I ružu, i šta je na ruci, ne vidim šta je na ruci. Aha, to su sinovi. I početna slava. Da, lepo. Da. Jeste to, niste imali ništa protiv da se tetovira? Ne. Što, mlada, ja nek radi šta hoće. Što se dogadi? Pa to, nemojte sad, mlada, nek radi šta hoće. Šta je normalno? Ljubomorni kad niste tu, pa kao, ne jeske. Ne. Ni ja, ni on. Mi nemamo tih problema, zato što Skype je ovde, uvek on od 12:30 počinje da radi. Uveče je u 9 u sobi, javimo se, pričamo, nekad pričamo i do 1, do 2, nekad on zaspi za laptopom, ja zaspi za laptopom, isključimo se kad, kako. Da, pa kao da ste i zajedno. Da, što da budemo ljubomorni? Naprimjer, ja nju ne branim. Ona je, dok nije imala dete, ona je išla svuda. I na zabave, i na krštenje, na svadbe, na... Gdje god bila muzika, pozvana je bila, išla. Drugi ljudi pričaju, kaže, što ti pustiš nju? Može ona da te prevari.
Ako i ti daš zabranu. Tako ću onda namerno. Daš je zabranu, ne da ide. Znači si ljubomoran i preterano ljubomoran. Ako ona želi da te prevari, će te prevari ovdje u, što kažu stari, u tvoju rođenu sobu. Pa jest. U tvoj rođeni pa stan jest. Će te prevari, ako želi da te prevari. Da. A u kakvim ste odnosima sa bivšom suprugom i sinom? Sa bivšom suprugom nikako. A sa sinom? Pa kako da kažem? Isto nikako. Molim znači, on mene ne poštuje. Sad bih vas zamolila, pozovite vašeg sina iz prvog braka, da nam on ispriča, jer sam ja čula da i on čuo te priče i da zna o čemu se tu radi. Da, to celo selo, celo da. Selo bruji. Nakon drugog uzetog brisa, razgovoru se priključio ženin sin iz prvog braka, koji je živeo sa njima. Sad već kao veliki dečak, nije mu bilo prijatno da sluša takve priče o svojoj majici. Da primetim da imaš šiz frizuru. Da. Jel ti dozvoljavaju roditelji da ideš tako ekscentričan ulicom? Pa, dozvoljavaju. Kakva je ovo priča i šta se ovdje dešava i ko priča te priče i da čujem šta si ti to čuo? Pa, ja sam čuo da po selu se priča da se, da se, da moj brat je, nije od ovoga čovjeka, nego je od moga oca. Aha, da. Znači od bivšeg muža. I pričali su da su i sa, pričali su po selu da je to dete i od Roma, čak po Svilajncu ovde. I, pa ko to priča? Pa pričali su troje njih iz sela. Ali ti znaš ko su ti ljudi? Znam, jedan je njegov sin, drugi je rođak. Aha. Isto i još jedan, on je policajac, ali on je isto čuo to. A čekaj, zašto, šta ti misliš, zašto taj sin priča? Pa zato, ja mislim da je ljubomoran, zato što ovaj će da poraste i imaće nešto, a on neće imati ništa. A imaće on ljubova, nije da neće da ima. Ima i već, kao vi, da, da, će više, da će više da gleda on ovoga malog i moju majku nego od njega. A jesi ti u kontaktu noć? Da. Pa si njega pitao šta kao, čuješ šta se priča? Pa, šta on kaže čovjek? Pa pitao sam ga, on ništa ne kaže, oni pošto on radi kao na groblju Bobovu, oni su otišli kod njega na poslu i rekli su mu da treba da časti, dobio je sina. Nemoj pričati. Da. Malo su ga zafrkavali? Da. A šta tvoj otac radi na groblju? Pa radi tamo kad neko umre, on kopa i... Kao grobar? Da. Da, joj, to je težak posao. Da. Pa jeste, to je baš teško. Ali navikne se čovjek na sve. Da. Već 4 godine tamo. 4 godine. A da li da mi odemo na to groblje da njega pitamo? Pa može... Ne žive na groblju. Ne. On živi kući. Pa dobro, ne, nego dok je na poslu, sad dok je dan, rekao. Pa može, ali on je u nedjelju samo sada na grobu i sutra. Aha, aha. Da. Neki čovjek. Samo jedino kad su a, te sahrane. A da, kad su sahrane. A ja sve povezala u gradu, non stop sahrane. Ne možeš da dobiješ ono mjesto. Da. Umreš danas, za 6 dana te sahrane. Pa da. Pa da. A kako mi da odemo do tih ljudi koji su to pričali, te pričalice? Samo dobar dan, dobar dan, šta ste rekli ili kako? Pa može da odemo i da... Pokucamo da kažemo dobroveče, kakve su to priče što smo čuli u vezi ovoga i... Pa li bi nam oni to rekli? Pa ja mislim da bi lagali nešto. Njegov sin je promenljiv, kao sekira sa 2 onega što seče. Jedan put ovako, jedan put ovako. Da li da ga ja pozovem sa telefonom, šta mislite? Prekinut će. Pa da probam. Možemo pa, da idemo, nije problem. Možemo kod ove dve prijateljice... Da, ajde da odemo do sina da vidimo šta će nam kaže, ali biste vi hteli? Što da ne? Ajde. Uvek i u polovnoći ako hoćete. Da, ajmo onda, ajmo, pa šta onda sedimo? Idemo da vidimo, da čujemo i njegovu stranu priče, može? Pa idemo. Pa ajmo. Bude to priča. Da, pa dobro, vidit ćemo, to nije daleko. Ako nas ne bude... Ako, sola kilometra. Ako nas ne bude izbacio iz dvorišta. No, kada nas izbacio? Pa možda neće da trenutno priča sa nama. Jo. Možda je zauzet posto. Možda, da. Se ne radi ništa. Ne radi. Ajde, spremajte se, krećemo. Gotovo je, ja sam...
Vi ste spremni? Ja. Evo ja ću ugasiti lampu, nasekirajte se. Spremni se. Porodica se uputila ka kući u kojoj je živela Dragoljubova majka i sin iz prvog braka. Ajte vi prvi, nemojte da ja. Šta kaže majka? Šta kaže? Ali možemo da uđemo? A, dobro. A gde vam je sin? Doći će. Dobro, smeće. Dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Ko? Dobro veče. Dobro veče. Kako ste? Bako, kako ste? Dobro. Onak, starački. Jesu vam pričali da ćemo mi iz televizije da dođemo? Čekajte da dođe tu kod vas. Ruko, babino. Bako, dajte ga ovog unuka ovde da malo ja popričam s vama. Hoćete? Da ja pričam s vama. Pa šta da pričam? Pa ovo što smo mi došli. Uzmite ga, uzmite ga. Ovako, pivo, će da krako. Bako, ja znate li što smo mi došli? Ne znam, nemam pojma. Nije vam si ništa rekao? Jo. Pa jel vi gledate tu emisiju DNK? Na televiziji? Šta znam. Ne gledate? Pa jel čitate? Kako ubijate slobodno vreme? Ne znam. Šta radiš za slobodno vreme, pita? Skuvam malo kad imam drva, jedem malo šta jedu oni. Tako. Ko to priča da ovo nije njegov sin? Koji rekao? Neki pričaju. A koji nije njegov sin? Ovaj mali. A čije? Pa ne znam, to priča se po selu, jeste vi to čuli? Ja nisam čula Boga ni života. Nisam. Života mi mog, ja sam stara žena. Znaš, imam 84. godište. Svaka vam čast. 32. godište. Ver, mogu se zakunem da nije mi niko rekao da nije njegovo dete. Niko vam nije rekao? Nije života mi. A ovaj veliki unuk što živi ovde s vama? Nije ni on rekao. Za dete nije. A gde je on? On na njega nešto se ljutio. Za dete ne priča ništa. Ne priča ništa za dete? Kad su stavili u večeru i nisu zvali njega, nek su zvali decu. I on se ljutio, mene nije zvao kad sam o dete. A ništa nije bilo loše, se svađali ništa. Pa kakav vam je taj stariji unuk? Pa i on malo bolestan, slabo sa živci. Sa živcima slabo? Pa bio do 12 godine od epilepsije. A. Pa stao malo pod manom. Aha. Da. Sad treba da stigne kroz koji minut. Bako, sin, kakav vam je? Pa bolestan, ti bi ne bolo. Ali poslušan i to? Pa kako da nije? Jeste, sve sluša. Kako ne sluša? Kako ne sluša on meni, ja njega, kući i drugi. Pa to je tačno. Samo me žao što noga ga je dala visoki, visoki mu stan i on za taj visoki stan će promeni nogu ili će nešto da mu fali. A kakva vam je ova nova snajka? Baš mi je dobra, kad sam, oni bili u Austriju dve nedelje, 10 dana, ona 3 put mi donela. Donela mi čorbu od pileta, donela mi neki kolač i mleko, svašta mi donela, 3 put mi donela za jelo. To je mnogo lepo. Pa kako? Ja volim kad se tačno kaže ko je šta doneo kad je bio. Pa donela mi, Boga mi, pa kako mogu da kažem da nije mi donela? Kad je donela? Kad je grevata, valjda od Boga. Jeste. I donela mi, i doneo mi zet od čerke, kupio mi jedno pile od 2,5 kila. Sekao ga na 4 parčela, 4 puta sam skovala čorbicu. Kupio mi kilo sol, kupio mi za suđe. Odveo me kod lekara na opšte prakse, bilo mi teško, dobila sam tamo infuziju, dobila sam nekci u kuk, dobila sam u venu. Pa je li vam bolje sad? Kupio taj, evo baš sam pala.
bolove kolena, kičma, pijem lekovi. A kako unuci ponašaju prema vama? Pa dobro. Šta? Dobro, kako dobro kad si rekla da te tuku. Čuo sam da te tuku. Ko vas tuko? Ne kažeš ti, kažem ja. Jedan put me udario u... Ko? Unuk. Tako bez obraza. Bio mu krivo, kaže, slušam ja šta on razgovara sa ženom, ima ona isto. Internet. Da. Tu mi ne da da govorim, ni sa sinom, ni sa čerku moju, ni sa nikoga, samo oni se razgovaraju tu u njinu sobu. Ali se čuje, moja soba je uz njinu, pa se čuje. I hteli, ne hteli, vi sve čujete? Pa ne mogu zatvorim uči kad... Pa normalno. Pa normalno. Pa da. Volume kolena nije male i sad sam pala. Pali ste? Pala ti da sam za vreme drva i kad sam se popala. Jao. Dobro sam prošla na da. Koleno. I dobro, nije strašno. Pala. A ko vam je ova drugarica? Ja sam odmah u komšika. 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 Na kuća, aha. Aha. I kako ste vi komšika? Sama sam kući, dobro. Šta da radim? Pa vam dosadno? Nije. Ali gledate vi našu emisiju na televiziji? Pa ne gledam sad. A pre, jeste pre gledali? I šta kažete, kakva je to emisija? Pa dobro. Ne znam, ja toliko ne razumijem se baš u toliko. Da, a recite mi, molim vas, što smo mi došli ovdje? Ko to priča da ovo nije njegov sin? Ja ne znam, to ne vodim račun, niti sam čula. Ja imam moju kuću, ja sam došla tu, sedim malo kod nje, u društvo. Ja mogu, hvala, lepo, slušam. Mogu da se zakunem po moju dušu. Ja sam blizu, to se ne meša. Nije niko rekao da to nije ljubav sin. Njegov sin iz prvog braka. Nije rekao. Nije Boga mi za sina, nije na njega nešto je ljuta. Za dete nije povredio ništa života. Pa ali vidite šta kaže vaša majka. Pa Boga mi ne mogu da grešim dušu. Čućemo od drugog. Nije rekao da nije njegova dete. Života mi nije rekao. Nije rekao. Sramota. Nije rekao sramota. Da je. Šta kažete vi na to? Sramota. Da. Mogu da provjerim pozadnje? Ne sme da kaže zbog toga što... Biće problema ako hoćeš. A ja sam čula da ste vi poliglota. Šta je to? Pričate više jezika. Pričate srpski i pričate vlaški. Pa da. Pa šta, ajme naučite nešto da kažem. Šta? Pa na primjer, hvala lepo. Isto. Isto? Isto. Aj nešto što je drugačije. A rumunski se kaže mulca mjes. Mulca mjes. Mulca mjes. To je rumunski. A mi vlaški pričamo... Tako reći, pola pola. Sve me stra, najviše me stra da ne šlogiram. Pa ne boli me malo kičma i kolena i noge. A ko te pita za to? A ko, kako da šlogirate? Pa vi se ništa ne sekirate. Pa to samo što se sekiraju ljudi. Jaki bolovi. To reče. Jeste vi sin? Da. Ej, pa ja vas tražim. Što meni? Pa mislila sam da vidim šta se tu priča. Pa dok je znaš što se priča. Pa sad meni baka kaže da vi niste ništa rekli. Nisam ništa, od kome rekli. Kaže, rekli ste da je, nije Dejanovo dete, nije Dragoljubovo dete. Sam se zakunem na moju dušu da nije rekao da nije njegov. Baka kaže da niste rekli. Nisam ništa rekao. Nije života. A u kakvim ste odnosima sa ocem? Pa da sad smo bili dobinać, pričali smo. A šta otac kaže, niste htjeli da uzmete što je htio da vam prepiše 28%? Pa ne mogu ja sam, zašto mi da uzmem ja kad može s moj sin da uzmem? Kad ne da dao mom sinu, što da ne daje on? Hoćete da sednete ovdje s nama da popričate? Pa zašto? Pa da se raspravimo, da vidimo šta se kaže. Šta ima da se raspravimo, ja nisam ništa rekao i to je to. Niste ništa. Ništa, doviđenja, hvala, prijatno. Prijatno, doviđenja. Dobro. Pa niste se ni pozdravili sa sinom. Što da se pozdravim kad nije nije... Ovo mi rekao, kaže, vidi da on mene ne zvao decu na večeru, a mene nije zvao. Pa sad zbog jedne večere ovolka halabuka. Ništa, idemo mi. Ajde, bako, uzdravlje. Sve prijatno, doviđenja, sve najbolje. Vidimo se, ćao. Ajmo. Izvinite što smo smetali. Odiš te pleđe. Ja upucam vam, Maritka moj. Čupaj šta pa zavljamo. Ja sam pa ćemo... Thank you.
Ajde, viču, idemo da ne nagrabusimo mi. Pa ja se malo i uplašim. Atmosfera je počela da se zahuktava. Čule su se svađe i optužbe između oca i sina. Vreme je da ekipa krene ka Beogradu i da tim stručnjaka dobije uzorke neophodne za analizu. Za samo nekoliko sati posao će biti obavljen, tako da će ekipa moći da preda istinu spakovanu u kovertu. Pre nego što počnemo ovu našu priču, da vas pitam, jel vam ličim na onu od Gerde, one male devojče, Snežnu kraljicu? Da, pahuljica. Pahuljica, ja malo veća pahuljica, ali dobro, nema veze. Rezultati će biti pročitani u kući prijateljice iz sela, koja je bila na udaru glavnih priča koje su uznemiravale porodicu Jovanović. Prodošli. Bolje vas našli. Hvala. Šta, o čemu se radi, koja je priča, zašto smo mi došli ovde kod vas, šta ćete vi to meni da ispričate? Pa eto tako. Mi se stvarno znamo dugo, ona meni tu bila komšinica, jedno 14 godina. Mučila se, radila, svi to znamo, znači ono što jeste, ne pričam sada, nema ja nikakvu korist od toga, ali da izmišljam i da dodam. Da. Znači jeste što... Eto, baš jednom prilikom u gradu kad sam bila, pa Dragoljub sin prilazi meni na ulici i kaže šta misliš? Moj sin iz pruga. Da, iz pruga braka, da. Da, da li je to, kao da li je to sin, šta misliš, kaže čiji to sin, ja ne verujem da je to, kaže, od mog oca kao njegov sin. Jedno sam odgovorila, to može moje, ja spavam s njom. I ništa više. Tako se kaže? Da. A šta on kaže na to? Pa ništa, ne smejao se jednostavno i odustao od dalje od bilo kakve teme. Ali nije samo to, nego pričalo se pa tračevi na sve strane. Či nije se to samo... A šta se to pričalo po selu? Pa jednostavno to, kao da je goca podmetula dete, da nije, da nije to njihovo zajedničko dete, da je to... Čije dete? E, pa sad... To, ne znači koju priču smo čuli mi, da se on sam priča i hvala. Kako ona je mlada, on je mlad, da umjesto što može da dobije brata ili sestru, može očekuje da dobije kao sina ili ćerku. To su komentari od prijatelja naših koji znamo već i koji su već. Tako su pričali. Napomenuto, da, da, da. A ko je još pričao osim njega? Znači, sina iz prvog braka koji već sad odrastao čovjek. On je to pričao i da li još neko po selu tu nešto pričao? Jeste. Šta su pričali? O tome, da upravo to, kao nije to njegovo dete i da se podmetilo. Priča je, uglavnom, to se vrtelo, ali ne samo od jedne osobe. A zašto to, ljudi? Ali konkretno ja sad, pa eto, zato što čisto, eto. Zloba, zavis, zato što zli jezici, ne znam, jednostavno... Pa ja znam, obično ono bez dokaza nemaš pričati nešto što nije, ali eto, naš narod. A ono što kažu, gde ima vatre, tu i dima ima? Nije baš tako. Gde ima dima, tu i vatre ima. Da, nije baš tako. Ima nekada se toliko ogrešimo od nekome jako. Strašno, znači ne. Znači, vas troje ste svi 100% sigurni jesmo. Da su u ovoj koverti pozitivni rezultati. Jesmo. A šta ako nisu? Ne su mi nimalo. Znači, ne. Ja sam 100% sigurna. Ona mora da je jako dobra prijateljica, ceo život. Sve priča. Ja sam jako sigurna. Stvarno. I kad su drugi pričali i kad su meni lično neko, znači uvijek mi bilo krivo i branila sam, ne znam, znači boli me kad nekog okriviš za ono što nije, znaš da nije u pravu. Tako sam nekako i najavila emisiju, rekla sam da je jako bolno to kad ljudi pričaju neistinu. Jeste, ali eto, nažalost, baš je upravo ovo i pametno uradila, da bi zapušila usta mnogima. Da svi vide? Da svi vide, da svi učute više od tračeva, nije, znači, dosta je. Istina, neistina boli. To je tačno. Neistina jako boli. Kad si napadnuti, kad te neko kleveće i bez razloga, bez nečeg što nije tako. A znaš da si iskren, znaš da si pravedan, znaš da si... Ja toliko imam šta reći sad. A kako se vi sad osjećate u ovom trenutku? Naravno, opušteno. Drago mi je što priča istinu.
Pa to jeste što tako, naša prijateljica pričala istinu, nije pričala ni na našoj strani, ni na onog što je pričala. Ono što jeste. Onda da više ne odugovlačimo, da vidimo šta je u koverti, evo, te vi da pročitate. A može? Može, što da ne. Na drugoj strani vidjet ćete, piše mišljenje, to ćete pročitati na glas. A važi. Okrenut ćete drugi list. Eto, piše mišljenje. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzroka zaključuje se da osoba čiji je uzrok uvrežen sa Dragoljub Jovanović jeste biološki otac. Osobe čiji je uzorak obeležen sa... Naravno. Naravno da je tako. Mogu da te mrze. Šta sam vam rekao? Eto, baš mi je drago. Mogu da vas mrze. Aj, mogu dalje da... Sorry, nemoj više šta da pričam. Mislim da mogu mnoge ostali bez teksta. Pa... Tako je kako sam rekla. Ali pričala, pričala, ali niko nije verovao. Nažalost. Poverenje je kuću gradi. E sad je dokaz tu. Veoma je važno šta drugi ljudi pričaju o nama. Ja jedva čekam da moj otac umre, da ja prodam oni stanovi i da stavim pare u džep. Naročito ako su te priče bolne i ako istinite. Ja sam rešio. Ne, moj sin i ostaje. Bez obzira na rezultate. Ko to priča da ovo nije njegov sin? A koji rekao? Neki pri... A koji nije njegov sin? Ovaj mali. Znači, to su priče u celom selu. Pa da se raspravimo, da vidimo šta... Da se raspravimo, ja nisam ništa rekao i to je to. Niste ništa? Ništa, doviđenja, hvala, petla. A čije? Pa ne znam, to priča se po selu, jeste vi to čuli? Ja nisam čula Boga, ni života, nisam. Života mi mogu, ja sam stara žena. Zaključuje se da osoba čiji je uzrok sa Dragoljub Jovanović jeste biološki otac. Mi nastavljamo dalje. Čeka nas još mnogo poziva. Ovde je sve u najboljem redu. Poštovani gledaoci, DNK. Rekli su mi da je ulaz pored poslastičarnice. I to je ono najgore što ja ne mogu sad da uđem u poslastičarnicu. Mogu ovuda da bacim pogled šta ima. Četvrti je vrat. Lifta nema, ako hoćete ja mogu časkom i da istrčim do četvrtog. Još malo, ajde. Evo ga broj 7. Ima jedna jako popularna dečija pesmica. Mi smo pilići, piju, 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 mali radosni. Stigli smo. Balone smo srušili za vodu. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ćao, bebo. Zdravo. Dobar dan. Ja sam Gordana. Nataša, drago mi je. Pre nego što počnem bilo kakvu priču sa vama, volila bih da uzmem bebi bris pa da on može da ide da sigra, da ga ne maltretiramo ovdje. Dođi, bebo, daj ga slobodno. Vidi ovu igračkicu. Čekaj. Vidi, mačko. Čekaj. Prvi bris za analizu je uzet i razgovor je mogao da počne. E, da krenemo od početka. Zašto smo došli? Ko nas je zvao? Ja sam vas pozvala. Koji je problem? Ja sam pokušala već duže vrijeme vas da dobijem, još posle rođenja. Problem je taj što njegov sin iz prvog braka je prvo pustio priču po selu, mi smo iz Bobova inače, a živimo ovde. Da njegov tata ne može da pravi dece, ne može da ima decu, i da... Kako, ako mu je to sin? To ko one vračare što su bile, pa kažu vaša majka nerotkinja? Pa tako nešto, ne znam. Znači, ne znam što je u njegovoj glavi. Ljubomora. Ljubomora. Ja. Na ime mog sina. Sudskim putem. Od danas baš ste prepisali.
Počeli smo ranije, ali danas se sud imao vremena. Baš sad kad smo mi došli. Da. Da, možemo i pokazati papire ako želite. Papiri su tu. Pa da ne imam, nego kako se to potrefilo, baš sve u istom danu. Tako je sud odredio da danas ima vremena i danas nas primio. Ja sam i što bez... Što ste ostavili iz prvog braka? Kuću Bobovo. Ima ste kuću. Vidjet ćete šta je. To, imate, koliko djece iz prvog braka imate? Dva. Dva sina. Jednog sina koji živi u tu kuću, imam pokojnu ćerku. Žao mi je zbog toga. Što sad sin priča? Zato što je ovo u gradu, a tamo je na selu. A on hoće u grad pa je... A on već pričao. Ja jedva čekam da moj otac, da Dragoljub umre. Nosila opanke, šišala ovce, radila poljoprivredu i sad je radim, evo kopala kod bake baštu, ubacivala kukuruz, drva. Svakom času, da. Da, bez obzira što sam ja sređena, ja se sredim. Drugo je stvar poljoprivrede posla, drugo je stvar kad si ti u kući čist. Pa da. To je dva različita pojma, po meni. Pa jest. Znači, ako radiš, radiš, ako sediš, sediš. Meni da se smije narod zbog toga što sam ja mlađa od njega, pa jesam mlada, ja živim ovdje u ovom stanu, kod mene možda dođe majstor i nešto, dođe moje dete, dođu eto bračan par prijatelji, pa i da dođe sam taj čovjek kod te moje prijateljice, pa neću ja leći sa njim, pobogu. Ako smo prijatelji sa mojom drugaricom, sam prijateljica, ja ću sad da budem sa njenim mužem. Ju, daleko bi. Ili dođe vodoinstalater ili neko da mi popravi mašine. E, to ima u filmovima. Majko moja. Kad uvek je zavodnik vodoinstalater. Voditeljka je u razgovoru saznala da Ljub ne živi u Srbiji. Kuvar ste u Austriji? Da, ja sam od 88. u Austriji. Radio sam sa prvom suprugom. 27 godina smo bili u braku. Pre nego što sam otišao za Austriju, u braku, počelo nizbrdo da ide sve. I lepim, kao što sa vama danas pričam, tako sam njom. Sa njom sam pričao, idemo, rekao, kod Duška advokata da to razjasnimo. Ti idi tvojim putem, ja ću mojim putem. Ja ste ostali prijatelji? Pa, ne baš prijatelji. Jel, nije bilo kao što je rekla. Aha, nije vas nešto ispoštovalo? Nije isplatila ono što treba. Pa smo morali na sud. Stalno neka svađa oko nekih para, oko neke imovine, oko... Je li Duško advokat pomogao? Da. Jeste rešila? Pomogao, istinu sve rekao. Ali ona je toliko nedokazano stvorenje, ta moja prva supruga, da je čak tužila sudiju. Sudiju? Da je na moju stranu. Međutim, to nije istina. Samo napad. Pa oni su svi izgleda ljubomorni na to što ste vi uspešni, što ste stvorili tako imovinu i pokretnine i nekretnine. Pa stvorio sam, evo, ovaj stan sam sam zaradio. A šta je vaš specijalitet kao kuvar? Pa sve što ima na tirolski način, sve što je u hotelu mora da se sprema. Na tirolski način? Da. Knedle, one što imaju unutra, neki vanila, šljivu. Krem, šljivu, pa vanila. Šljivu, breskvu, kajsiju. Da, pa neki krem oni isto prave. Ja nisam poslastičar. Ne, a bilo... Ja sam običan kuvar. Meso i to. Meso i... I šta je najveći tirolski specijalitet? File. File. Kako, na primjer, sad vi smete žvaku na televiziji, a ja ne? Pa ja ne smem kada radim tamo. Ne smete? E, pa ja radim ovdje i ne smem. Eto, znači zakoni su isti i u Austriji i ovdje. Rekao mi, sad sam te vidio sa žvakom i nikad više. Da. Jer kad probaš hranu, nemaš ukus od žvaka. Ni u godinama, ni verski, nikakve. Ali jel ima ljudi koji vam nisu to odobravali? Vaš sin zbog imovine, ali ima oni koji su samo bili protiv toga, kao šta će ti tako mlada ili vama, šta će ti tako stariji? Pa, znate šta, meni niko baš ono, bukvalno u lice nije rekao. Ali su posle bili tračevi u selu, tako da su to tračevi, čuli. Kakvi? Pa eto, on je stari čovjek, on boluje od raka, daleko bilo. Da, pa su to moji majci servirali i tako. Eto te... Otkud onda sad da mi dođemo, ide jedna lepa ljubavna priča, vidim, lepo živite, lepo se slažete. Da.
Nemamo, hvala Bogu. Nas dvoje nemamo nikakvih problema što se tiče eto toga, DNK deteta ili da smo imali ove tri godine, nas dvoje smo tri godine zajedno, nismo imali nikakav problem, ali mene je tako depresija uhvatila da sam obišla i doktora za nerve. Došlo mi je da skočim sa sprata od stalno neke priče, dete nije njegove, ja sam podmetnula dete njemu, kako bih ja uzela njegove stanove, kako ovo. On je hteo meni da prepiše ovaj stan, ja sam rekla ne. Znači, možeš da sačekaš kao emisiju ili analize i sve to, pa da njega da obezbediš, mene ne. Ja nisam htjela iz tog razloga, ja nisam došla zbog toga. Svakako, mlada sam, imam ruke, noge, dao me Bog živo, zdravo i pravo, mogu zaraditi. Da. Ako hoću. Da. Mama mi radi u Švajcarskoj, dobro, sad ne radi, žena je bolesna, ali svakako ni moj ne bi me ostavili na ulici. Pa pošalje neke čokolade i to, šta se, to ja sam u Švajcarskoj, sir i čokolada. Jel pošalje? Pošalje onaj detetu Pampers i... Da, znači, to je mnogo lepo. Kako mi je poslala za njega, tako mi pošalje za malog. Znači nikad nije izdvojila decu ili ako pošalje 100 franaka jednom, pošalje 100 franaka i drugom. Znači nikad ih ne odvaja. Da. Nikako. Svoj deci podjednako. Da. A ne da. Jednom detetu više, a ovom drugom ništa. Nikako. Ona ne. Pa znam šta priča. E, i znači, eto, to je, krenula je ta priča, kako sam je njemu dete podmetnula. A odakle kreće ta priča? Ko to izmisli? Pa prvo se čulo da je njegov sin. Rekla. To je bilo prvo. Kako i zašto? Prvo sam ja čula od moje prijateljice, ja nju znam još iz Bobova, još u tom prvom braku što sam bila, te on presreo u centru i pitao je sa reč bre Sanja, čije ono dete 100% nije Dragoljubovo, ko zna čije je. I ona je njega zafrkavala, Dejane, dobit ćeš brata ili sestru. A on je rekao, aha, brata ili sestru, pa možda bude sin ili čerka, ona mlada, ja mlada, ona sama, ja sam. Mislim da to nije u redu. Meni se nisu smeli meštani 14 i po godina u onom braku, što sam... Da ja prodam oni stanovi i da stavim pare u džep. Pa vi ste mlad čovjek. Pa, nisam ni mlad, nisam ni star. Srednji godina, ali... Dobro, ali... Ja sam... Znači, danas, kao što sam rekao, prepisao sinu garsonjeru od 28 kvadrata, sređeno, kompletno, na njegovo ime. Bez obzira što moja supruga tražila to da se radi, ja ne sumnjam, ja imam poverenje u nju. Ali moram, kad sam rekla da ste vi mlad, uopšte nisam mislila da vi imate puno godina, nego moram da primetim da je, Boga mi, između vas dvoje razlika u godinama. Koliko? Pa ne znam sada, da lupim isti. 25. 25? Da. Pa ne, sad bih vas pitala i koliko vi imate i koliko vi, ali ne... Ja sam 58. A ja 84. Pa kako ste se našli, to je baš ovako razlika. Mislim, znam takvih parova i da lepo funkcionišu. Pa neka priča ono, da ne priča sve. Pa to je sve bilo nekako spontano. Ja sam se razišla sa mojim prvim mužem, što imam sa njim. Tako da sam imala nešto ovdje kod lekara i sreli smo se sasvim slučajno. On je dolazio od doktora privatnog, a ja sam krenula u apoteci. I sreli smo se, eto tako smo, samo smo imali normalnu priču. Ćao, ćao. Da, ćao, ćao, poznavali smo se, polagali smo zajedno. Šta ste polagali? Za auto, 96. Aha, godine. Aha. Ali ništa, ništa dalje. Posle toga smo se vidjeli još par puta, razmenjivali na Facebooku, čao, čao, kako si, što radiš, što ima novu svilanicu i to, ništa drugo. A čekaj, kako ste vi njega doživljavali, kao nekog starijeg čoveka ili kao, ne, gospodina šmekera ili kako, ne, ovo me zanima? Ne, čisto onako, eto, smatralo sam, poznajem čoveka iz sela i to, ništa, nešto drugo i nešto više. A kad je došlo do toga više? Kad je došlo? Pa došlo, eto, kažem vam. Što se smijete? Što ste se nasmijeli? Pa ne znam. Pa na Facebooku neka srculenca počela, pa onda se išlo da... Poljubci, ono, kis. Srculenca. Ja, ko je prvi to krenuo da šalje? Ja sam. On je pasno. Da. Joj, ne znam onda da li to, taj Facebook, to ozbiljna stvar. Pa da nije ozbiljno. I ostavili dete, rekao bi...
Ćao, zdravo. Sredi to i... Ništa, vi ste počeli ta srculenca i ona se upeca. A vam se dopadala od ranije ili kako? Pa znam da je dobra duša, dobra, kako da se izrazim, domaćica. Zna da dočeka, zna da isprati, zna da poštuje. I vidio sam da... Ali da je žena za kuću ali... i... Da, a u ovim našim sredinama nije baš to uobičajeno i ne odobravaju tako velike razlike u godinama. Opet da se ogradim, da ja kažem da ja stvarno mislim da ljubav ne zna za granice. Veoma je važno šta drugi ljudi pričaju o nama. Naročito ako su te priče bolne i ako nisu istine. Ja sam rešio da moj sin i ostaje. Bez obzira na rezultate. Mi gledamo naš život, a oni neka laju sa strane šta želi. Dragoljub Jovanović i njegova supruga pozvali su u emisiju DNK zato što priče koje kruže u selu ne mogu i neće više da tolerišu. Znači, to su priče u celom selu. Prvo je priča o njegov sin iz prvog braka, pa se sad pročulo svuda. Sve istina što priča. Sumnje prema supruzi nemam. Ja sam siguran da je dete moje. Naime, njegov sin iz prvog braka poriče da je Dragoljub otac sina kojeg ima sa novom ženom. Motiv takvih priča je, kao što to obično biva, nasledstvo. Sin je također rekao da postoji mogućnost da je dete lično njegovo. Te se isto čule priče da ako bude bila devojčica, njegova je, pošto on samo devojčice pravi, ako bude bilo muško od mog bivšeg muža. Mislim da su namere mog sina da nas rasturi, da ne bi bili zajedno, jer ako ostajemo zajedno, to znači da ću ja prepisati sinu s kojeg imam s njom. Vrti se oko, eto, imanja, nasleđa, novca i svega. Mene to, pravo da vam kažem, ni ne zanima. Meni je sada jako važno da moje deca budu srećna, zadovoljna, zdrava, nego bilo šta drugo. Pa eto, pričaju da sam ja zahtevao da dođete, da bi bio siguran da li da je ostane u mom stanu ili da je isteran. Ali ja slušam i moja supruga sluša ono što smo se mi dogovorili, što mi pričamo zajedno i dalje ne sumnjam da nije moje dete. Siguran sam da je moje dete, moj sin. Moj i njen zajednički sin. Stid me kad prođem, svi se okreću za mnom, gledaju u kolicima dete na koga liči, da li liči na mene, na njega ili na nekog trećeg. Znači, to je katastrofa. Ako se desi da rezultat dolazi da nije moj sin, ja sam zapisao ovdje da je on moj sin i ostaje. Ipak je on moj sin. Životom garantujem. Više on veruje nego narod. O, Bože.